I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. Ne znam tačno šta je onaj u sistemu video kada sam ja došao, spasušem verovatno neki kod, nešto da je u pitanju, ne znam kako to je, ta procedura ide, on verovatno pa nije... Pa možda QR. Nije, meni je malo čudno da službenim licima je dozvoljeno na radnom mestu da... Ali ja se slažem, dakle, i vi koji to ne radite, pojačajte tu aktivnost da bi stigli da ispratite, da lajkujete, da nam povećate ove gledanosti. Hvala. Veliki pozdrav od mog omiljenog doktora Milana Zarića, pandemiologa, i od mene. Mi se nalazimo kraj obale jedne predivne naše reke koja je, jel, onako kakvi smo i mi. A to zatrovano, znaš. Dobar dan. Želim samo da se osvrnem u ovom samom početku, kao što sam već počeo s ovim sarkazmom, bit će toga još. Dobar. Ali ovo što se desilo njemu nakon što je sleteo u Beograd na aerodrom Nikola Tesla i ono što ćemo se bazirati nakon tih događanja i to što se završio na kraju osnovnom sudu u Beogradu, Katanićeva se desila i to zadržavanje na aerodromu kao neka repriza montiranog slučaja Novaka Đokovića, da je tako nazovem, pošto na Australiji je montirano, ovo nije montirano, ovo se zaista desilo. A što se tiče cele ove priče što se dešava zadnjih nekoliko meseci na konto naših kolega youtubera koji su sve radili kako bi došli do, došli do popularnosti, do klikova i do svega ostalog, samo ću vam reći u ovom samom uvodnom delu da ste deo prediktivnog programiranja i sa svim vašim clickbait naslovima samo pospešujete programiranje ovog već sluđenog naroda. Te vrati svaka čast što si izdvojio i vreme da budeš ovde, da podeliš svoj odmor kako sa mnom, tako i sa Dejom, našim bratom koji je iza kamere. I nije ovo danas drugi dan, videli ste prvu sliku u kartici zajednice, to smo se juče sreli gore na tvrđavi, juče je bio prvi susret naš, danas je dan dva. Stvarno, moje zadovoljstvo i nikad nisam mislio da će se desiti ovaj susret, da ćemo imati priliku da pričamo van okvira kamere, van okvira intervjua. Radili smo naporno čitavih ovih godina unazad, da kroz te live-ove i noću snimanja do 5-6 ujutru, da probudimo, da upozorimo i da na kraju ono uradimo što je definitivno naša misija, pošto smo ovde, da hrišćanski upozorimo. Misija se završila po tom pitanju, ali naša borba traje i dalje. Da ne bih dužio, sada u ovom uvodnom delu prepustit ću Milanu reč, drago mi što ste tu, ako niste, imate sad ovu priliku da u komentarima napišete šta je ono što biste želeli da čujete, da vidite u narednom nekom periodu, pošto ću se i ja, kako ja, tako i on aktivirati, da ponovo radimo na jedan skroz drugačiji način, ali bismo voljeli da vidimo i neki vaš doprinos kroz to šta biste voljeli, a što nema na mainstreamu, što nema među ovim clickbait youtuberima, da čujete od nas i šta je ono što vas zanima, slobodno pišite dole, mi ćemo izdvojiti vreme da se posvetimo tom sadržaju i da nastavimo zajedno ovu našu borbu koja se maltene u 90% slučajeva vodi u virtualnom obliku, nije onako kako bi trebalo, a treba da se dešava sirovo. Ostaje nam da se sabiramo i da nastavljamo našim putem, da idemo, definitivno smo izabrali put kojim se ređe ide. Kao što ste vi sad koji gledate, tako i mi ovde, nemamo te neke tri doze, nemamo ta neka tri ušpricavanja, tako da nas to čuva. Brati, dobrodošao i hvala ti. Hvala na pozivu. Pozdrav svima. Šta je pitanje? Ja bih krenuo, eto, iskreno sa već tim startom. Kako izgledao tvoj dolazak, tvoje sletanje na aerodrom? Pa skoro identično kao pre dve godine, 7. juna 2020. kada sam na isti način zadržan 3 sata da bi mi uručili poziv koji je stigao iz policijske stanice Surčin. Dakle, 3 sata je trebalo policajcima iz Surčina da dođu do aerodroma pre dve godine, 7. juna, a ovog puta je to trajalo 4 sata, mada ovog puta nije trebalo da mi se uruči poziv, nego sam posle 4 sata i nekako tačno u minutu je prošlo 4 sata, znači od 9 do 13 časova, i onda su me konačno pozvali da uđem tamo iza onih kabina pasoške kontrole u kancelariju, i kada sam ja tamo ušao, video sam da nije isto kao pre dve godine kada mi je, mislim da je tada bio neki komandir, prijatan čovjek, uručio neki poziv, nešto sam potpisao, i tada pre dve godine sam išao u dole onaj Selupokan kod Ade da dam izjavu, a ovog puta su me tamo unutra, video sam dva gospodina u civilu sa
nekim papirima i mojim pasošem čekali i onda sam shvatio da to nije poziv, nego je nešto drugo. I onda su mi prišli, jedan od njih je bio malo vidno uzrujan, nervozan. Ja sam mu rekao da ako i ja imam neko krivično delo, nemam ga na teritoriji Srbije, ja već preko 30 godina ne živim u Srbiji, tako da za mene je zaduženo, odnosno zadužena policija u Švajcarskoj, a ne oni. Onda je on bio malo nervozan, rekao, čiji ste vi državljanin? Ja sam rekao Srbije i tako to, onda smo izašli iz Napolje, neki BMW kombi je bio, seli smo unutra. Ja sam u jednom trenutku pomislio, jer oni meni nisu pokazali nikakvu legitimaciju, mogli su da budu ko zna ko. Može da se radi o otmici u jednom trenutku, pa da, nakon ta 4 sata. Pa mislim, znamo u kakvoj zemlji živite, pošto ja ne živim ovde, i da neki ljudi imaju te značke, a da uopšte nemaju nikakve veze sa tim organima. Tako da sam ja pomislio da su to možda oni ko zna ko, ali vidio sam nekog policajca koji im je tu prišao, pa su nešto su pričali, nemam pojma, i onda su me odvezli do Katarnićeve, do prvog osnovnog suda. Ali znači, sada se vratimo na sam početak, ti dolaziš na aerodrom, uredno predaješ pasoš, svi prolaze, tebe zadržavaju, pojavljaš se u toj prostoriji gde ti je rečeno da čekaš, nakon toga se pojavljaju kombi BMW-a koji te iz te prostorije do kombija, iz kombija do Katanićeve, ulaziš u sudnicu, da. I šta se dešava u sudnici? Pa ulazim u sudnicu, tamo tražili su neko, mislim da se zove Vanja Ćulibrk, ta neka gospođa sudija. Međutim, tu je bilo gore-dole, prvi, drugi, treći sprat, i onda smo došli do neke kancelarije u kojoj je bila neka druga gospođa, ne sećam se imena. Tu sam ja čekao malo, ova dva SBP-kovca su me razdužili, ja sam im se usput zahvalio, rekao sam da trebam da ih častim pićem. Oni su bili zbunjeni, kao zašto, pa rekao, besplatan prevoz do aerodrom grad, pošto sam ja svakako morao da platim bar 20 eura taksi. Oni se nasmejali, otišli. Ti si se definitivno vozao na troškove državljana pa, Republike da, Srbije, gorivo se trošio, vozila se. Da, jedino dobro u svemu je, uštedao sam na taksi, eto 20 eura sam uštedao, jer to je, dakle, država je organizovala moj doček i prevoz. Pre dve godine nisu, tada sam morao da platim taksi, ali ovog puta u BMW-u sam sedao pozadi, zapalio cigaretu, dozvolili su mi, znači nisu bili ono bahati, bili su korektni, jedino onaj prvi kontakt. I dalje bez predstavljanja, i dalje bez... Da, što sam već rekao, bio je malo vidno uzroje, onaj jedan od njih, a posle smo ono pričali drugarski, znači ne bih da grešim dušu, bili su krajnje korektni. Zamisli, dozvoli mi da pušim ono na autoputu, promaja je nosila, nakazio sam im auto pozadi, služba na auto u kojem se ne puši, znači dozvolili su mi, mogli su da kažu ne može ili šta je tamo znam. Puše samo odabrani, ali ne da, rekao mi je samo nemoj u pikslu, pošto se ovde ne puši, da ne bi videli da sam, to me malo iznenadilo, pošto policajci ili inspektor ili ko već, oni obično u poziciji moći koriste to, pa onda bude šikaniranje, ali ovog puta ni na aerodromu. Svaka čast momcima, bili su ispravni. Da, ni na aerodromu, ni ovi SBP-ka nisu ni jedne sekunde pokazali neku silu, ili, mada sam ja bio na aerodromu dok sam čekao posle 3 sata, dakle 3 sata sam meditirao. Izvinjavam se, ne bukvalno meditirao, nego sedeo bez da sam bilo šta pitao, bio sam strpljiv, a onda sam počeo da pitam tamo, pošto su me tu neki čuvali, pa su se smenjivali, ono, ode po burek, ovaj ga čuva, pa ovaj menja, pa onda... Dok ovaj igra tablić na telefonu. Da, i neprestano su bili, dakle, na mobilnom, znači...
Gospoda policajci su svi na mobilnom, uredno, znači prate vjerovatno nas, ovo što snimamo, pozdrav. Tako da, bilo mi je zanimljivo kada su mi prvi put skrenuli od one pasoške kontrole, to je samo ovako pored tu sedneš ispred njihove kancelarije. Onaj što je sedeo za neki, tu je jedan pult, tu su bili jedno 15-ak Hasana, Mohameda, Turbana, migranata, muđahedina, nemam pojma. I ja sam tu među njima bio jedini. I ovaj što je sedao za tim pultom da nas čuva, kao da ću ja sad negde da bežim bez pasoša, on je, kada je seo ovako, je prebrojao verovatno sve nas i onda se vratio na telefon i tako je tu. Partija tablića ne sme da trpi. Satima je to kucao po telefonu. I da, ovaj što je bio na pasoškoj kontroli koji mi je i zaustavio, Milošević, dobar dečko, on je kasnije nešto tamo, gledam ga po računaru, on je tražio i ja sam se pitao šta više traži tamo, šta kuca, izlazio, vraćao se, pretresao me, vodio ima jednu prostoriju, pa mi je pretresao torbu, mene je pretresao, pa je onda u jednom trenutku se naslonio na sto ovako i kao da se sačekamo još par minuta. U jednom trenutku, nakon nekoliko sati, ti odlučuješ da odeš u WC i naravno prolaziš i obezbeđenje, prolaziš i taj prvi sprat. Ne, to je bilo još na aerodromu, u spratnju sam otišao do WC-a, to je sve. Znači, u spratnju? Da, nisam ni pio, ni jeo, ali ispratio me ovaj jedan koji me je čuvao. I onda sam ja tu čekao i onda sam počeo da pitam šta je u pitanju. Niko mi konkretno nije rekao to i to, nego kao pa verovatno je, čekamo i Surčina da dođu ovi. Onda sam ja izguglao broj telefona, u jednom trenutku sam teo da zovem policijsku stanicu Surčin, da kažem ljudi dajte, koliko vam više sati treba da dođete do aerodroma. Mogu se zvati taksi, vrate, imaju Pink taksi u Beogradu, je veliki pozdrav za ekipu Pinka, mogli su dođu da prebace Srbopolkovce, da dođu, ne mora čekati 4 sata bez veze. Da, ali to je drugo nešto u pitanju, dakle, ovi Surčina uopšte nisu bili u pitanju, nije bio u pitanju poziv, nego je bilo u pitanju da ovi iz Srbopoka dođu po mene, a oni su, vjerojatno, to je oko podne, imali prvo doručak burek, pa ručak, a verovatno je i malo ono da mi otežaju, jer da su oni meni to procesuirali za 10-15 minuta... Ne bi bilo zanimljivo. Ne zanimljivo, nego mislim da su hteli malo da mi naprave pritisak. Da mi naprave pritisak, da vidim šta to znači, čekaš 4 sata, pa te onda neko dođe pa te vozi na nekakav sud, pa tamo opet čekaš, mada i na sudu, krajnje korektno, to ja sam mislio sad ću ovde da ostanem do sutra. Da se vratimo samo na onaj deo, kada si ti ugledao Srbopolkovce i vidio si gomilu nekih papira u rukama, zapravo to nije bio poziv koji si ti očekivao kao pre dve godine, nego je to bio dokazni materijal po kojem oni tebe terete i izlaziš ispred suda. Da, to je bilo ono, prilično papira i pasoš, pretpostavljao sam da je moj pasoš. Tako je. Ja bih ovde zastao i rekao bih na trenutak, to sve što radite, što pišete na internetu, što snimate videe i ostalo, na koji god način da to uradite, saznaćete dalje u nastavku šta su zapravo bili ti papiri i saznaćete šta je to na što su oni stavili akcenat. Toga ima mnogo danas, ali... Došao sam tamo, ovi su otišli, ostao sam sam u hodniku, pasoš je bio u kancelariji kod te gospođe. Bila je ona i još jedna koja je vodila zapisnik i bila je još jedna treća, ona ne znam koja, ona je kasnije otišla. Ja sam u jednom trenutku ušao, rekao sam moram do toaleta, oni su mi rekli gde da siđem. Ja sam sišao do toaleta, ali onda sam, nosio sam torbu sa sobom i onda sam sišao, bilo na prvom spratu, sišao sam skroz dole i izašao napolje. Dakle, mogu sam da odem. Na to sam mislio onog trenutka kada sam rekao da si otišao, da. Na izlazu je bio još jedan policajac, uredno na telefonu, tako da me nije ni primetio kada sam ja sa torbom izašao, pored skenera, izašao napolje. Dobro, na izlazu i ne vrše pretres, logično. Ali kada sam se vraćao ponovo unutra... Takođe si ušao? Morao sam da prođem pored njega. Prvi put kad sam ušao sa ovima iz Srbopolka, prošli smo tamo
mislim, vjerojatno se znaju, on poseban ulaz i niko nas nije pretresao. Kad sam ja onda sam se vratio i došao ovako do njega, on je bio na telefonu i onda je on samo digao ovako pogled i kao, stavi torbu na skener i vratio se i gledao telefon. Ja sam stavio torbu, prošao, uzeo torbu i otišao. Ja ne znam da li je digao pogled još jednom da vidi šta se desilo, dakle mogao sam ladno da unesem u sud, ko zna šta, onako, bez ikakve organizacije, zato što meni je malo čudno da službenim licima je dozvoljeno na radnom mestu da... Ali ja se slažem, dakle, i vi koji to ne radite, pojačajte tu aktivnost da bi stigli da ispratite, da lajkujete, da nam povećate ove gledanosti. Hvala. Ujedno i zaradu, pošto od monetizacije ni da. On ni ja nismo zaradili, dok se drugi, mislim, ne radi se ovde o tome koliko zarađuje, ali očigledno da su drugi to uzeli samo na eru, brate, clickbaita, daj samo da se zarađuje i to je to, nije bitno šta se radi. Da. Deo ste prediktivnog programiranja i sluđujete ovaj narod, evo šta će ovi da rade, evo šta će, sve se upravo dešava i sve se dešava, evo, baš dok mi sad u ovom trenutku snijamo. To šta će biti na jesen i ostalo, nemojte razmišljati o tome, nego shvatite da ste samo deo prediktivnog programiranja. Kroz te subliminirane poruke, kroz život su nam davali, kroz muziku, kroz filmove i svašta nešto, da smo došli do toga, da smo se navikli na te subliminirane poruke, a kada dođemo do prediktivnog programiranja, kada se nešto bude zaista desilo, a dešava se, ljudi će biti hipnotisani i neće odreagovati. Tako da, meni jako žao vas koji se na konto cele ove situacije bogatite, jer je u pitanju stvarno velika cifra zarade on monetizacije, vi koji se bazirate na tim clickbait naslovima i ostalo, postoje stvarno ispravni momci, nećemo nikog da izdvajamo, nećemo nikog da upiramo prstom, pronaći će se sami. Ne znam tačno šta je onaj u sistemu video kada sam ja došao s pasušem, verovatno neki kod, nešto, da je u pitanju, ne znam kako to je, ta procedura ide, on vjerovatno pa možda, nije... možda QR ili da, ili pasoš. Poternica, jer u sudnici gdje sam sedeo je bio jedan ormar i na njemu je bilo napisano poternice. Vjerovatno pun ormar poternica. Živo te je zanimalo da vidiš šta se sve nalazi baš u tvom folderu. Da, je vjerovatno sam ja od svih tih poternica najbitniji. Najveći terorista, pa su oni uzeli to da reša, a ovo su drugo, vjerojatno poternice za ovim džeparošima i ovim sitnim prestupnicima. Okej, selimo se na sudinicu. Selimo se na sudinicu, sedaš ispred nje i kako počinje razgovor? Pa ona je imala ispred sebe neke papire, neke kopije, neke screenshotove, komentare, objave i tako je počelo nešto da... Ne bih znao sad tačno, moram parafraziram, ona je počela da čita nešto u vezi mog starog sajta koji je već godinama ne postoji, anticenzura.com. Imao sam i YouTube kanal, to je sve ugašeno. I pomenula je antivaksere i kako ja tu nešto učestvujem u tome i pomenula je doktorku Jovane Stojković. Sad samo nabrajam koga je sve pomenula i njenog muža Vladimira Stojkovića i Vulina i Zlatibora Lončara i doktor Smrt je pomenut i nekakve objave koje sam ja pisao u ime Zlatibora Lončara. To smo čitali pošto ona nije baš upoznata sa društvenim mrežama, posebno sa Twitterom, i nije joj jasno šta je tweet, šta je retweet, tako da sam ja par puta morao da priđem do stola, da vidim šta ona to ima i da joj objasnim šta to znači. Vidio sam da su to kopije pretežno Twittera. Njoj je jedna kopija samo bila bitna, a to je ona u kojoj ti spominješ Zorana Đinđića. Pa da, bio je jedan tweet gde sam ja napisao... Ti kao alter, nazovim alter ego. Da, krajem 2019. ili početkom 2020. ne znam tačno datum, napisao sam Zorana Đinđića smo overili na ulici, mislim da je po znacima navoda to overili, a onda smo mi u urgentnom centru overili overu. I što sam još napisao,
nije lepo sahranjivati živog čoveka. To sam ja napisao u ime Zlatibora Lončara, kao da je to on pisao. I to je problem. I onda sam ja dao objašnjenje ovoj gospođi da to što sam ja napisao da je suština istina i tačna, ali da to nije on pisao, ali da on ne može da poriče da je Đinđić overen ili ubijen. Pa naravno, smrt mora na papiru da se overi pečatom. To je istina i istina je da su na urgentnom, tada kada je Đinđić još bio živ, koliko je znam iz medija, da su oni kasnije overili da je on preminuo. Dakle, morala je potvrda na papiru, da, ta potvrda, u vidu pečata da se pojavi, da? Pa da, ta potvrda, to se kaže da... Overa, to se kaže overa. Da, overa na urgentnom i overa na ulici. E sad, to što neko to može da razume i ovako i onako, to nije samo moj problem. Ja sam njoj rekao još da ja volim tu igru reči, ironija, sarkazam, i sad oni neka vide kako to, neka razume kako hoće. A pomenut je i doktor Smrt. To je zbog onog članka iz Blica. Da, ja sam naveo da u Blicu i dan danas idite na Google, pišite doktor Smrt, imate članak o tome gde oni bukvalno do detalja iznose tamo i optužuju njega. Tako da, i onda sam napomenuo, ne vidim da ste ovde pozvali nekoga iz Blica da ga ispitujete, a ja sam od njih čuo za ovo doktor Smrt. I tako, bilo je tu još nekih objava, tweetova, retweetova, bila je tu i Ana Brnabić, pa sam ja kao Zlatibor Lončar retweetovao Anu Brnabić, ne znam šta sam napisao, nešto. Onda je tu i Vladimir Stojković, muž od Jovane Stojković, i on tu nešto... Sa svojim pravim nalogom, s pravim... Sa pravim, naravno, pa sam ja nešto s njim, ono kao šta, imaš neki problem, ja kao Lončar njemu, i tako je ona bila zbunjena, da je ona prvo mislila da je tweet Ane Brnabić moj, i onda sam ja prišao i kažem, ne, to je napisala Ana Brnabić, a ovo iznad je moj komentar na to, a ovo je komentar Vladimira Stojkovića na ovo, a tu je bio i nesrećni otac bez dece iz Zrenjanina, doktor Tomislav Stevanović, i njegov tweet gde on meni preti, doktor Zarić, pod znacima navoda, meni i mužu Jovani, on preti zato što mi sarađujemo sa Ustašom, doktorom Srećkom Sladoljevim. Pa je i to bilo tu u tom screenshotu i moj komentar na to da je čovjek nepismen jer ne zna ono ćemo ćete ću, ono ne zna kako ću, ćeš, ću, ćemo ćete ću. Na medicinskom se ne uči gramatika, pa on to nije znao. I tako, tu ima puno tih tweetova, retweetova. Nije me ništa pitalo povodom mog YouTube kanala i stotine snimaka, to ne, ali sajt Anticenzura i sve pre toga. I ovo u vezi Lončara, to je bila tema, i da, saznao sam da je iza svega stoji Ministarstvo zdravlja. Ona mi nije rekla ministar, nego mi je rekla Ministarstvo zdravlja, ali naravno to je morala neka osoba po nečijem nalogu, ne može Ministarstvo zdravlja da ode negde i da pokrene postupak, nego je morao neko. Sad ja ne znam ko tamo to radi, po čijem nalogu, ali po nekoj logici je verovatno ministar Lončar pokrenuo to. Mada postoji novinski članak iz Telegrafa, iz mnogih, gde piše da je, da tamo isto piše Ministarstvo zdravlja je pokrenulo krivični postupak jer se na mrežama pojavio lažni Zlatibor Lončar. Tako da, dragi... Aludirajući na tebe. Pa ovo je opet igra reči. Ako mediji kažu da se pojavio lažni Zlatibor Lončar, onda mi možemo da kažemo hvala da su konačno priznali da je Zlatibor Lončar lažan. To nisam ja rekao, to su rekli mediji, tako je. Tamo ključaju društvene mreže, pojavio se lažni Zlatibor Lončar, to piše, ima nekih naslova. Dobro, ti se baziraš ka analizi, ka komentarisanju na konto naslova, na konto
tih, da kažem, internet člankova na koje ti želiš da ostaviš svoj komentar i da na osnovu onog što su oni napisali ti proizvedeš svoju analizu i komentar na to, što nije ništa protivzakonito. Da, ali ja sam koristio njegov identitet, jer jednostavno nisam više izdržao da neke stvari on ne kaže. A mediji prenesu. Pa da, i onda sam ja rekao nešto, rekao sam recimo da je pitanje pelcovanja pravno pitanje, a ne medicinsko, to sam ja rekao, to je istina i to je treba i on da kaže. Dakle, on nije pravnik, on je doktor medicine, on treba da daje preporuku, a pravnici treba da odluče o tome da li je u redu da to bude obavezno, prisilno i da bude sve ovo što smo gledali. To sam ja napisao njegovo ime, ali kao ministar zdravlja bi to trebao on isto da kaže. Postoje mnogo Zlatibora Lončara na Twitteru, ti da, si sudinicu. Da, to sam im rekao. Ti si pitao sudinicu, pa postoje mnogo drugih naloga koji se potpisuju isto tako. Postoje da. Donalda Trumpova mnogo, da, postoje da, samo, Obama mnogo, postoje ljudi koji koriste samo, to i iznose, brate, te neke stvari koje su ovi javno rekli. Da, samo je problem ovoga iza koga sam ja stajao. Svi drugi su nebitni, ali ovaj problem. Pa imao sam ja i Vulina tu i Velju Ilića i Tomislava Stevanovića i doktora Zorana Radovanovića, statistikologa, i njega sam imao, čak sam se dopisivao sa Draganom Đilasem preko tog. Dakle, Dragan Đilas mi je pisao, misleći da je tu statistikolog, ovaj nesrećnik, ovaj fosil. Nešto mi se zahvalio, odnosno njemu, u vezi nekog sastanka. Pa me onda tu televizija Nova često pozivala da u vezi nekih nastupa na televiziji, tagovali me, označavali. Tako da sam koristeći taj lažnjak u stvari video koliko su ljudi inteligentni ili ne. Kao recimo Đilas ili ove televizije, da Đilas ne kapira s kim priča. Pozdrav. Ima nekih detalja koje nisam ovde pomenuo, ali pre toga da odete da zapratite moja dva kanala, Plandemiolog i Plandemix, jer ovo gospodin ovde već 2-3 meseca niste videli i evo, zahvaljujući meni, konačno ga gledate. Aktivira me, gospodin Zarić. Aktivirao sam ga, morao sam da pređem toliki put da bi Acke Lada konačno nešto snimio. Dobro, hvala na tome, brate. Molim, idemo dalje. Dakle, nisam pomenuo da je sudica, kako se već kaže, pomenula i poternicu iz 2016. koja mi je tada stigla u Švajcarsku. Naime, radi se o mom sajtu anticenzura.com, na kojem sam ja 20. februara, subota na nedelja, znači posle ponoći je već bio 20. februar 2016. objavio anketu o smrtnoj kazni uz neki tekst. I zamislite, već ponedeljak jutro su se pojavili tamo onako kao da hapse teroristu na kućnu adresu u Srbiji, na kojoj ja nisam bio, naravno. Pojavili su se i tražili me. Naravno, nisu me našli i tada su poslali poternicu preko Interpola, odnosno Fedpola, koju sam ja dobio kraja marta 2016. i 1. aprila. 1. aprila sam međunarodnog dana šale. Da, sam trebao da se javim u tamo, kako se to kaže, kantonalna policija. Ima na Google, imate i taj poziv iz Švajcarske, na Facebook reporter i dva teksta o tome. Dakle, ja sam se onda javio to 1. aprila sa jednim policajcem, tamo pričali pola sata. Ja sam njima sve to što sam napisao na tom sajtu potvrdio, isto je imao tamo te kopije, screenshotove. I to mi je sada pomenula, posle koliko godina ova na sudu, mada je taj slučaj rešen, jer po zakonu i za to i za ovo danas po zakonu oni meni ne mogu ništa, jer ja, iako sam imao krivično delo, to nije bilo na teritoriji Srbije, tako da država Srbija ne može da me procesuira, već to treba da radi Švajcarska kao te 2016. ali to se tada završilo
neslavno po njih, tada su me gonili zbog ugrožavanja Narodne skupštine ili narodnih poslanika, tako piše u tom pozivu. Malo mi je bilo neprijatno kad sam bio tamo, jer šta će misliti ovaj policajac kada me vidi, kako sam ja to mogao da ugrozim 250 narodnih poslanika te 2016. jednom anketom o smrtnoj kazni. A ovo što se desilo prošle nedelje i ima nastavak od 7. juna 2020. kada su me isto čekali na aerodromu i uručili taj poziv za saslušanje koje je bilo 9. juna 2020. u Sadopoku. Isto je bilo korektno, tada dao sam tu neku izjavu povodom lažnog Zlatibora Lončara. I to se tada završilo, mada sam tada 12. juna u povratku imao problema da izađem iz zemlje, jer su opet tamo na Pasoškoj pravili problem, ali trajalo je 15-20 minuta, nisu uspeli da me dugo zadrže da zakasnim na let. Tako da se nadam da ću ovog puta sutra uveče izaći bez problema, jer je ova gospođa na sudu verovatno ukinula poternicu, jer je to pomenula tamo kada sam pričao s njom, dao sam joj broj telefona i mail adresu da sledeći put može preko Vibera ili maila da me kontaktira, ne da šalje poziv na adresu na kojoj ja već preko 30 godina nisam, a onda da to tretiraju kao da ja ne želim da se odazovem, jer kako ću to da uradim ako ja ne znam da sam ikada dobio neki poziv, jer nikada ga nisam ni dobio, osim to pre dve godine kada su mi to uručili na aerodromu. I tada u tom pozivu je bilo onako neprofesionalno, nije pisalo, a trebalo je u vezi čega. To mesto je bilo prazno. Na kraju krajeva, šta se sad tu stavlja na teret? Zloupotreba identiteta, povreda čega, koji član, koji stav, šta su oni pozvali? Nemam pojma, ja nemam ništa napismeno, ni to pre dve godine, ni sada, ja nemam ništa napismeno. Ja mislim da oni rade protiv zakonito, to sam ja rekao ovom ISBPOK-a, na šta je on bio ljut. Nisam rekao o sudi, mada sam trebao, i ona to zna, da bi ona po zakonu morala da čitav ovaj slučaj prosledi na adresu u Švajcarskoj gde ja živim i da onda oni tamo to vide šta će s tim, a ne oni ovde, jer po zakonu ako ti napraviš krivično delo u Novom Sadu, ne može sud u Nišu da te procesuira, nego sud u Novom Sadu. To važi na globalnom nivou, tako da možda sam ja bio u Severnoj Koreji kada sam koristio Zlatibora Lončara, i ako bih ja to rekao, oni bi morali da pošalju to Severnoj Koreji da me oni procesuiraju. Takav je zakon, zvuči smešno, ali takav je zakon. To mi je jednom prilikom na saslušanju u Švajcarskoj policajac rekao, ja to nisam znao. Pitao me gde sam bio u trenutku pisanja tih opasnih reči od kojih ljudi umiru ili zbunjuju javnost i tako dalje. I onda je meni bilo čudno zašto on mene pita gde sam bio, otkud ja znam gde sam bio pre 3 meseca. I onda je meni policajac to rekao, da on je naveo primer Holandije i rekao je da sam ja kojim slučajem bio u Amsterdamu u trenutku pisanja tih opasnih reči, oni bi morali, odnosno on bi morao da uzme zapisnik i da to prosledi policiji u Amsterdamu. I da onda oni mene procesuiraju, u slučaju da se ja nekada pojavim tamo, oni bi me uhapsili i procesuirali. To je isto i ovde u Srbiji, draga gospodo, policajci i sudije. Krivično delo na teritoriji Srbije ja nemam. Ako ga imam, imam ga u Švajcarskoj, možda je Cirih, možda je neko selo okolo, tu je negde. Dakle, morat ćete to da prosledite tamo, ali dobro, ja ću ovog puta da vam prećutim, tako da ću da prihvatim da to vi protivzakonito privedite kraju. Dakle, protivzakonito, svaka procedura na sudu
koja bude usledila ili neka eventualna kazna je protivzakonita, jer me niste ni jednog trenutka pitali gde sam se nalazio u trenutku to izvođenje krivičnog dela, a trebali ste. Tako da ću vas ja ovog puta pustiti da to privedete kraju, a vi vidite kako ćete, ja imam dokaz da radite protivzakonito. Padate na tako tim nekim sitnicama, ove krupnice, ono, maltene ništa ne znači. Morate da krenete hronološki od tog nekog prvog nivoaka većem. Dođite, predstavite se, recite razlog zbog čega je, to je vaša dužnost. Nemojte raditi zloupotrebu službenog položaja. Znamo da unutrašnja kontrola neće ništa uraditi po pitanju bilo kakvih vaših neprofesionalnih postupanja. Znamo da je sudstvo, da je tužilaštvo, da je sve vaše. Sve znamo. Ali isto tako nećemo dozvoliti da ustavom zagarantovano pravo svakog građana, znači ako je to dostojanstvo, ako je to pravo na slobodno izražavanje Evropskom konvencijom o ljudskim slobodama i pravima člana 10, dozvoljeno da svako može da kaže svoje mišljenje. Nemojte nikom to da ugrožavate. Ako postoji nešto što je vaša nedoumica, kao u ovom slučaju, što ne znaju šta znači overiti ili bilo šta, znači dozvolite sebi da uradite to uredno. Da obavestite o tom pozivu, da obavestite u ovom slučaju Švajcarsku na teritoriji gde se to dogodilo i da ispratite protokol koji treba da poštujete. Jer mi nismo ovde neka stoka koju vi možete tek tako da privodite i tek tako da pratite. Mi sve znamo šta vi radite. Jer i svesni smo da vama nisu problem tih 100.000 ljudi nad kojima vi imate kontrolu. Vama smo problem mi nad kojima vi nemate kontrolu. Imam za kraj da se zahvalim Ljucu, odnosno gospođi MM, mislim da se preziva Milojković, koja je uredno prenosi tako neke teme slične ovoj, kada treba da se pljune, tako da je ona jednom prenala jedan tekst stravične uvrede, klevete i pretnje, tako se zove naslov tog, na slici je tamo doktor Zoran Radovanović, a u tekstu je kompletna moja Facebook stranica sa mojim objavama i eto, hvala joj na reklami, hteo sam da, to je već ima neko vreme, taj tekst je stari, hteo sam da joj se zahvalim, da joj pošaljem neku kitu cveća ili slično, pošto takva reklama nije jeftina, pa ste u Blicu dobiješ kompletnu stranicu, ti neko prenese tamo za dž. Eto, hvala, možete to da uradite ponovo. Ima tu još nekih medija, Pinku se zahvaljujem što je preneo reportažu o mom muralu na Vračaru od pre neku godinu, koji je mnogo uzrujao statistikologa Zokija, i to ima tamo negde na YouTube taj snimak, i to su preneli, mislili su da me zajebu, tako što će to da prenesu. Evo, stvarno su mi mnogo štete naneli, jer ja sam baš razmišljao kako ću da prenesem tu pojavu široj javnosti. Eto, oni su to uradili opet za dž, i Nespresso je tamo preneo neku moju doktorsku kritiku upućenu Zokiju, i njima hvala, i svim drugim hvala što uredno prenose te moje neke objave, misleći da će da mi naškode, u stvari oni mi pomažu, tako da vas pozivam da i dalje komentarišete, šerujete, pišete ono u retvitu lopo, pravi para, evo moja majica, ja razbijam ovde, zaradio sam par hiljada evra od prodaja ovih majice koje koštuju skoro 20 evra, ali je stvarno ono bolje od ovih Armani, Versace i tako dalje. Postoji link od sajta gde možete da poručite, ja ću ga ostaviti u komentaru ispod, pa ko želi neka poveća prihod, da podignemo i mi profit, da mi počnemo nešto da zarađujemo od YouTube-a. Plus ovi klikovi, dakle, mi smo ovde na Dunavu. Zahvaljujući YouTube. Zahvaljujući YouTube-u i ovima koji bi nas spreče, ali da nije ovih što žele da spreče, mi ne bi uopšte imali svrhu, čemu bi mi ovde. Dakle, svaki napad je samo inspiracija i motivacija, bar za mene. Ako toga nema, ako svi tamo u komentarima pišu super, bravo, to je ok, hvala vam na tome, ali to je malo dosadno, treba i ovih da što pljunu pomalo, pa balans je bitan. Eto, hvala još jednom svima što pratite i ne pratite, i što ste
subscribe-ovali ili ne, ali kad god se ovde pojavite, od vašeg prisustva zaradi Acke Lada bar jedan cent. Tako da ako želite da mu naškodite, najbolje da uopšte ne dođete ovde. A eto, da ne dužimo više, to je to, sve smo rekli, ako nešto nismo, snimat ću nešto ja i na svom kanalu, ali mislim da i nije potrebno jer ovde sam sve rekao. Eto, toliko, pozdrav i čujte se. Ko je u balansu, pobeđuje, do sledećeg gledanja, svako dobro.